Nastavlja se put inicijative za otvaranje Fakulteta organizacionih nauka u Pirotu. Tim povodom juče su u gradu boravili predstavnici ministarstva, kabineta premijerke Srbije i Univerziteta u Nišu. O tome u narednim minutima između ostalog razgovaram sa gradonačelnikom Pirota Vladanom Vasićem. Hvala vam na vremenu za ovaj razgovor. Kakvi su zaključci sa jučerašnjeg sastanka? Pa ja mogu da kažem da sam veoma zadovoljan, jer juče kod mene u kabinetu došla savjetnica vlade za obrazovanje sa mandatom da priča u ime predsjednice vlade, državni sekretar iz ministarstva prosvete sa mandatom da priča u ime ministra prosvete, dakle jedan sastanak na visokom nivou i pored toga i rektor Univerziteta u Nišu. Razgovarali smo o nekim narednim koracima koji bi trebalo da dovedu do toga da se najpre Niški univerzitet izjasni da li je potreban fakultet Niškom univerzitetu tipa FON, kao što smo pričali, i da uputi inicijativu ka vladi, a da posle toga vlada donese odluku da li će se osnovati taj fakultet i gde će mu biti sedište. Dakle, to je neki put, nismo baš blizu rešenja, ali mislim da stvari idu u dobrom pravcu i ja mislim da smo one argumente koje smo izneli, koje smo više puta ponavljali, da je to potrebno pre svega Niškom univerzitetu, da je to potrebno čitavom ovom regionu Srbije, da je potrebno privredi ovog regiona, IT sektoru i naravno gradu Pirotu, da su u priličnoj meri od strane državnog sekretara Ministarstva prosvete i savjetnice predsjednice vlade uvaženi. Rektor univerziteta je im iznosio neke malo teškoće oko možda kadrovskih potencijala, mi smo svesni da su kadrovi i ključni, i najproblematičniji kako ih obezbediti, jer da bi osnovali jedan fakultet treba minimum 20 nastavnika u zvanju doktora da budu u stalnom radnom odnosu. To jeste veliki izazov, ali ja se nadam da to nije nepremostiv problem. To nije sigurno problem zbog koga ne bi osnovali univerzitet, odnosno fakultet, to je problem koji treba rešavati da bi kadar bio dobar i da bi nastava bila dobra, ali tu mi računamo na ceo Niški univerzitet i plus računamo na pomoć Beogradskog fona. Rekli ste sada kakva je otprilike putanja za otvaranje jedne ovakve visokoškolske obrazovne ustanove i rekli ste šta su negde izazovi, kompleksan, svakako kompleksan i dugotrajan proces, pa kada bi moglo da se očekuje da prvi brucoši budu ovde u klupama fakulteta? Pa mislim da je teško pričati o rokovima, dakle, ukoliko dođe do pozitivne odluke o osnivanju fakulteta, vrlo je potrebno precizno odabrati kadrove, pored toga treba rešiti prostorne uslove, mi smo kao jedinice lokalne samouprave voljni da učestvujemo u rešavanju tih prostornih problema u rekonstrukciji nekih objekata kao što je stara škola osnovne škole Vukaradžić, kao što je možda deo srednje stručne škole, pa čak smo razmatrali i deo škole Dušan Radović. Verovatno je to proces koji traje minimum godinu i po do dve, ako ne i više. Dakle, najoptimističnije bi bilo da negde u oktobru 2024. možda upišemo brucoše, ali kažem, to je optimistično dosta. Po meni je najvažnije da rešimo ovu prvu fazu, a to je da dokažemo i univerzitetu u Nišu i čitavoj ovoj sredini, a pre svega vladi Srbije da je ovom kraju potreban fakultet koji obrazuje IT kadrove i kadrove iz organizacionih nauka, jer privreda ovog kraja to zaslužuje. Sa druge strane, moramo da razmišljamo i na tu drugu temu. Ako osnovimo taj fakultet, onda ćemo biti mnogo privlačniji i za druge investitore i u nekom drugom nivou. Nećemo privlačiti jeftinu radnu snagu, nego kontra radnu snagu, odnosno investitore koji računaju na visoko plaćenu radnu snagu. Kažete da dokažete da je vredno osnovati ovakav univerzitet i potrebno i za ovaj kraj, a s druge strane dokaz tome da je potrebno jeste to i što je potreban kadar Pirotu u ovoj oblasti. Grad između ostalog stipendira i studente koji se školuju za ova zanimanja. Ovo nije, da tako kažem, projekat lokalnog karaktera. Ovo je projekat koji prevazilazi potrebe Pirota. Kada bi razmišljali samo o Pirotu, mi bi tražili verovatno odsek nekog fakulteta ili možda odeljenje nekog fakulteta. Ovo je projekat koji treba da ima pozitivne posledice na čitav kraj. I kažem, od tamo istoka Srbije, od Bora i Zaječara prema Nišu, dole prema jugu do Leskovca i Vranja, ali i tu u centralnoj Srbiji Prokuplje i Kruševac i naravno Pirotski okrug. To je čitav jugoistok Srbije koji treba da računa na kadrove na ovom fakultetu i naravno da je dogovor da posle izjašnjavanja Niškog univerziteta
da se uradi jedna studija izvodljivosti koja upravo sve to treba da pokaže. Koju teritoriju pokriva, koliko ima studenta koji su želeli ili žele ili studiraju slične fakultete, koliko privreda ima potencijala za tim kadrovima i tako dalje i tako dalje. Dakle, sve to jedna studija, ja se nadam da će to možda čak raditi Beogradski fond, treba da pokaže da kroz tu izvodljivost, da tako kažem, je potreba ovog kraja opravdana za takvim fakultetom. Kakve su reakcije sa Beogradskog fona? Pričali smo i do sada o tome, imali nekih novina o tome koliko su oni svesni značaja da je potrebna još jedna takva ustanova u Srbiji? Ja mislim da su reakcije sa Beogradskog fona više nego pozitivne. Oni su spremni da pruže podršku stručnu, znači u pisanju studijskih programa, u udžbenicima, čak i u kadrovima. Pričali smo i na tu temu, ako je državna strategija da se razvije IT sektor i naravno privreda u smislu kadrova koji imaju bolja znanja u organizacionim naukama, onda je malo za to samo ekonomski fakultet u Nišu i malo je za to samo elektronski fakultet u Nišu. Pogledajte, vi na elektronskom fakultetu u Nišu imate i druge smerove, imate automatiku, imate telekomunikacije, imate energetiku, a i pored tih imate IT sektor, odnosno računarsku tehniku i informatiku. Dakle, jedan podsmer u okviru čitavog elektronskog fakulteta za razvoj IT sektora nije dovoljan za čitav ovaj kraj. Ono što se praktično samo nameće kao pitanje, a tiče se aktuelnih događaja, eto juče je otvoren Dobrosusedski klub u Pirotu i to je jedan od rezultata saradnje sa jednom nevladinom organizacijom, ali opet uz pomoć inostranih donatora, to je u ovom slučaju Nemačko ministarstvo za saradnju i razvoj. Grad ima i dugoročnu saradnju sa Helpom i tu ima dobrih rezultata. Koliko je ovo značajno za unapređenje određenih sektora u gradu i pre svega za unapređenje života građana? Pa Nemačka je kroz pomenuto ministarstvo nesumnjivo jedan od najvećih donatora na teritoriji Srbije. Ako to uključimo i KfW banku koja je izdašan donator na teritoriju Srbije i organizacije kao što su HELP i pomenuti ASB, mislim da možemo da budemo više nego zahvalni ljudima, ministarstvu i nemačkoj vladi što izdvaja tolika sredstva za Zapadni Balkan, za Srbiju pa i za Pirot konkretno. Dakle, mi smo puno projekata sproveli zajedno sa HELP-om, sa KfW-om sproveli i sprovodimo, a evo sada i sa tom organizacijom ASB. To je projekat koji se zove reintegracija, ali bi ga nazvao integracija, jer smo mi povezali ljude koji su u stanju socijalne potrebe, a imaju preduzetničkog duha, da dobiju određenu opremu. Vi ste videli, juče su uručeni prvi ugovori, znači ljudi koji žive na selu, koji žive u prigradskim naseljima su dobili plastenike u vrednosti do 2.500 eura, ali nije samo to, oni će dobiti i stručnu pomoć od ljude koji su profesori na fakultetu za poljoprivredu, kako to da unaprede svoju proizvodnju, čitav ciklus, čak će pokušati da ih povežu i da im obezbede tržište. Povezali smo poslodavce koji takođe dobijaju određenu donaciju u opremi koja im je potrebna da unaprede svoje poslovanje, a obavezuju se da zaposle određeni broj ljudi, tako da ste juče videli 6 poslodavaca zapošljava 12 ljudi za stalno. Pored toga, drugi ljudi koji žele se bave proizvodnjom dobit će edukacije i bilo je i dosta priče, dakle i njih smo povezali, integrisali, a bilo je dosta priče kako da povežemo i integrišemo i mlade kroz razne radionice, da pomognemo mladima za učenje stranih jezika, osnovna znanja o preduzetničkom duhu i naravno, kao što smo čuli, od mladih ljudi žele da se druže, da putuju, da se organizuju izleti. Dakle, to je više projekat integracije i on će se sprovoditi još narednih godinu i po dve dana, tamo negde do aprila 2025. godine. I druga neka komponenta koja će se razvijati u narednom periodu jeste socijalna komponenta, da socijalne veštine i odnosno sve što radi grad u oblastima socijale takođe unapredimo i iskoristimo znanja iz Nemačke, iz drugih gradova. Ja se radujem što su u ovom projektu prisutni i gradovi Novi Pazar, Kruševac i Dimitrovgrad, tako da ćemo i sa njima menjati iskustva i mislim da Pirot može da se ponosi time da povezuje nevladin sektor, vladin sektor, obične ljude, a naravno, kao što vidite, i donatore poput Nemačke vlade.
Hvala mnogo na svim ovim informacijama. Dakle, čuli ste i dalje se radi i konstantno se radi na toj ideji za otvaranje fakulteta, poput Fakulteta organizacionih nauka u Pirotu i negde najprvi mogući rok da mnogo posla do otvaranja ovog fakulteta. Studio.